Right. Wow, dobroveče. Dobrodošla, Dušica, draga mi je. Izvoli. Miljana, sjajno izgledaš, ja moram da kažem. I moram da te pitam, da li to ta boja haljine i te šljokice zapravo govore o tome da će biti eksplozivno sad kad se ti pojaviš? Naravno, dobroveče svim gledalcima, svima kraj malih ekrana. Ja imam nevjerovatnu dremu, kao da sam prvi put ispred televizije. Uzbuđena sam pozitivno, euforično, čekala sam jako dugo da uđem, pa sam se malo tamo u karantinu uplašila iz tog razloga što ja ne mogu zatvoren prostor, volim, ali kada su ljudi tu. A sama kada sam, znači to je za mene strašno, tako da jako loše podnosim izolaciju kad sam potpuno izolovana. Naravno, crveno na radost, ja sam vatrena, bez obzira što sam trudna, što sam sad u četvrtom mjesecu trudnoće. Ja sam vatrena, temperamentna, to sam u stvari ja. Svaka čast.